Mene, ali nepotrebno da vičeš na mene. Nervozna sam. A jel možemo ići ispoši tamo? Nema, evo kušam. Jel ti mogu minut nešto? A zamisli kad ti se neko zakune u majku i u sestru. Vidi, gledaj, ja ne znam kako ti mene gledaš. A ti da me nazoveš da ja, da ne znam šta sam, špijun? Ne znam. To ti znaš šta si najbolji. Šta sam, špijun, jebote Bog? Čovjek ulazi unutra, saslušaj me ovo, pogledaj ovo, Dalila. Ulazi unutra i dobar sam s njim još od prije prošle godine. Ja dolazim, dajem mu ruku i on kaže, ma daj ovo ono. Pjoku, što? Ma daj nešto ovo ono. Rekao, dobro, ne znam o čemu se radi. A nema na mene o čemu se radi i zašto je to tako? Šta si tražio kad si izašao? Tako je. I zbog toga se naljutio. Ja sam prošle godine napravio problem isto radi toga. I šta on uopće ima da priča nekome sa strane? Šta sam ja tražio i šta sam ja ovo i šta sam ja ono? Malo su se krila tu puno narasla. Razumiješ? Nema veze, pitao sam to što sam pitao, bio sam pijan ovo ono, vamo tamo. I čovjek kaže, nisi u redu, ovo ono, kako možeš takve stvari, nebitno, ajde, tralalala, nema veze. Nijednu riječ nije spomenuo. I čovjek ode i kaže, ok, ali znam da si ti budala, ovo ono, ali vidiš da je bilo i drugih ljudi tamo, ovo ono, dovodiš mene u neugodnu situaciju, šta ja imam s tim i tako dalje. I makne se. I ja tebe pitam na uho, zovem te Dalila i ti dođeš do mene. Idem te pitat na uho ono što si mi rekla. I htio sam ti još nešto reći, ne znam šta točno. I šta? I ti skontaš da on drži telefon tamo, taj, i da snima i poludiš. A šta sam tio, ne znam. A šta sam tio, da me neko snimi da ti ovako nešto govorim na uho? Šta? Snimaju me ovdje 24 sata i slikaju. A to sam ja rekla isto kad sam izašla napolje. Meni isto to ide. Ja nisam dovoljno ovdje dala i rekla neke stvari. Ako nije dovoljno to, ja ne znam šta je potrebno. A meni isto to ide na kurac, isto strahovito. Meni, ja da sam znao. I da, ne daj Bože da sam ja vidio. Vidi, ne daj Bože da sam ja vidio. To kunem ti se majkom nisam vidio. Ja ti se, nikome sam rekao od prošle godine više u životu da se neću klet. Tebi se kunem familiju ne vidio ako mi je to rekao. Evo, ne vidio sestru svoju sutra. Dobro, ako mi je to... Veze. Zamisli da mi je to rekao. Ej, sad ću te slikat. Pa ja ne znam šta bi napravio. I zamisli da sam ja vidio. Da nisi vidjela ti, nego da sam ja vidio. I došao do njega. Ja ne znam. Šta? Aha. Evo nas u backstage-u. Već nastupali, ja ne znam koga bi prepitala šta. Žele, kome bi ti posvetio tu predstavu tebe, ko tebe?